Centar za socijalni rad kao organ starateljstva je ovlašćen da podnese predlog sudu da se neko lice liši poslovne sposobnosti. Naime, svi građani, udruženja građana, zdravstvene institucije, obrazovni, pravosudni organi mogu Centru za socijalni rad da podnesu inicijativu da se nekom licu postavi privremeni staratelj i da Centar za socijalni rad podnese predlog sudu da se neko lice liši poslovne sposobnosti. Centar za socijalni rad, postupujući po toj inicijativi, sprovodi stručni postupak i proceduru i utvrđuje da li su ispunjeni svi zakonski uslovi da se postavi nekom licu privremeni staratelj. Sad, stručni postupak i procedura u centru prvenstveno podrazumevaju procenu potreba, znači, tog samog lica, njegovog aktualnog stanja i funkcionisanja, veština staranja o sebi i rizika. I ukoliko Centar za socijalni rad proceni, uvažavajući, da kažem, nalazi mišljeni predlog psihijatra, da neko lice nije sposobno da se stara o sebi, o svojim pravima i interesima, ili ako se utvrdi da on ugrožava, da kažem, tuđa prava i interese, i to usled svog duševnog oboljenja ili ometenosti u psihofizičkom razvoju ili pak zbog zloupotrebe psihoaktivnih supstanci, stručni tim organa starateljstva donosi odluku da takvom licu postavi staratelj. Naime, donosi se rešenje gde se postavlja privremeni staratelj zajedno sa planom staranja i istovremeno se odlučuje o smeštaju tog samog lica. Zakonski smo negde ograničeni da ukoliko utvrdimo da postoji potreba da se neko lice stavi pod privremeno starateljstvo, da to sve završimo u roku od 30 dana i da se donese rešenje. To podrazumeva i postupak da ukoliko lice poseduje, da kažemo, imovinu, da se izvrši popis imovine i da se o tome sačini zapisnik kako bi se ta imovina i sačuvala. Takođe, u tom samom postupku i lice prema kome se vodi postupak treba aktivno da učestvuje u postupku procene. Naravno, ukoliko je za to i sposobno, odnosno u skladu sa svojim sposobnostima, a takođe to lice i može predložiti ko će mu biti postavljen za staratelja, ali ipak konačnu odluku o tome donosi, da kažem, Centar za socijalni rad, odnosno organ starateljstva. Ukoliko lice nema srodnika i ukoliko centar to proceni da je u interesu samog korisnika, može se odlučiti da dužnost staratelja vrši neposredno i tada se za staratelja postavlja stručni radnik organa starateljstva. To su ona teža duševna oboljenja usled kojih osoba ne može, da kažem, brine o sebi, o svojoj ličnosti, o pravima, interesima, o imovini i ona oboljenja gde vi ugrožavate, gde ste vi opasnost, da kažem, za druge ljude i za imovinu drugih ljudi. U tim slučajevima se i najčešće lica lišavaju potpuno poslovne sposobnosti ili, da kažem, usled neke teže smetnje u razvoju. A koja mu se prava oduzimaju oduzimanjem poslovne sposobnosti? Pa nekako sva prava. Kažem, staratelj brine o njegovoj ličnosti, o njegovim pravim interesima, znači on ne može da upravlja, da kažem, prihodima, da raspolaže imovinom, da upravlja imovinom, ne može sebe zakonski da zastupa. Znači to su, da kažem, neka većina nekih ljudskih prava koje su jako važna za čoveka. Ja mogu negde da kažem da mi ne odlučujemo, da kažem, oduzimanju poslovne sposobnosti, to je isključivo u nadležnosti suda. Mi samo postavljamo, da kažem, najpre privremenog staratelja, a kasnije kada se osoba liši poslovne sposobnosti, znači postavljamo staratelja. Odluku o tom isključivo donosi sud. Znači, i na ročištu tom se pozivaju kako organ starateljstva, tako, odnosno Centar za socijalni rad, privremeni staratelj i samo lice, znači, koje se lišava poslovne sposobnosti. I u tom postupku prvenstveno je potrebno da dva lekara, znači odgovarajuće specijalnosti najmanje, pregledaju znači, takvo lice i da donesu svoj nalaz i mišljenje o njegovom mentalnom stanju, o tome da li je on sposoban za rasuđivanje. I na osnovu toga tek sud donosi znači, odluku da li će neko lice lišiti potpuno ili delimično poslovne sposobnosti. Pa na ročištima jesu prisutni, da kažem, i lice prema kojima se postupak vodi, sam organ starateljstva i privremeni staratelj.
izuzev, da kažem, ako su u nekoj, da kažem, instituciji zatvorenog tipa, ali u vanparničnom zakonu, odnosno u zakonu o vanparničnom postupku stoji da sudija, bez obzira ako štićenici nisu, da kažem, ovi prisutni i ovaj, taj deo nekog pregleda organizuje ustanovi zdravstvenog tipa. Ukoliko je potpuno, da kažem, oduzeta poslovna sposobnost, možemo da kažemo da tako reći, nema on puno prava, već da je staratelj taj koji ima dužnost, znači, da se stara o ličnosti samog štićenika, da se brine o njegovoj imovini, to obuhvata postupak i upravljanje imovinom, znači koji se odnose na poslove održavanja i uvećavanja vrednosti imovine, poslovi raspolaganja imovine i da pronalazi sredstva za izdržavanje samog štićenika i također da odlučuje o smeštaju tog štićenika. Taj štićenik može da, kažem, da bude smešten u porodici srodnika, a može biti negde smešten i ustanovi socijalne zaštite. Znači, imovina se ne otuđuje. Staratelj je u obavezi da tu imovinu čuva. Eventualno se može taj stan izdati ukoliko štićenik sam ne poseduje dovoljno novčanih sredstava, na primjer da plati smeštaj, pa da se novac od izdavanja upotrebi za plaćanje troškova smeštaja. Inače, nema raspolaganje imovinom da bi staratelj, znači, da li je to srodenik, da li je to neko drugo lice, mogao da raspolaže imovinom, to ne može učiniti bez saglasnosti samog organa starateljstva, odnosno Centra za socijalni rad, gde je poseban stručni tim organa starateljstva odlučuje o tome da li u interesu štićenika da se raspolaže tom imovinom, da se ona proda, otuđi, znači na bilo koji način. To su neki retki slučajevi, to je zaista se daje dozvola samo ako to baš u interesu štićenika, na primjer, ako to iziskuje neke, da kažem, troškove za lečenje, pa je potrebno više novčanih sredstava, znači samo u nekim specifičnim situacijama. Da kažemo da je neka najveća zabluda u samoj javnosti to što svi misle da staratelji nasleđuju imovinu. Znači, staratelji nasleđuju imovinu, on ima više, da kažem, nekih obaveza i dužnosti, on je tu da čuva imovinu. Nakon smrti samog štićenika, staratelji nasleđuje imovinu, primenjuje se zakon o naslednom pravu i, da kažem, zakonski naslednici u ostavinskom postupku koji se vodi pred sudom nasleđuju imovinu. Pa vidite, da kažemo, zloupotreba može da bude u svakoj profesiji. Ono što je naša uloga kao organa starateljstva je da vršimo kontrolnu funkciju. Upravo da kontrolišemo rad staratelja, da ne dođe do bilo kakvih zloupotreba. Kao organ starateljstva imamo obavezu da preispitujemo rad samog staratelja i staratelji su u obavezi da redovno podnose izveštaj o svom radu, prvenstveno prvo redovni izveštaj početkom svake godine za prethodnu godinu gde nam polažu tačno račune na koji način su brinuli o štićeniku, o njegovom zdravlju, kako su raspolagali njegovim prihodima, kako su upravljali njegovom imovinom. I mi to sve proveravamo i odlučujemo o tome da li je staratelj pravilno obavljao svoju dužnost. Ukoliko je staratelj zloupotrebio svoju dužnost, da znate da on odgovara za ono što je i uredio, ako se to dokaže u postupku. Pa mogu da kažem da negde u Beogradu, prema nekim našim podacima, sva lica koja su bila pod starateljstvom je preko 3000, pod bilo kojim vidom starateljstva kada su u pitanju odrasle i stara lica u Beogradu. Preko 3000 ljudi? Preko 3000 ljudi. Ono što je negde, zamerka Evropske komisije je negde našoj državi zbog onog potpunog lišavanja poslovne sposobnosti, jer se u skladu s nekim evropskim tendencijama i pravima, znači čoveka, ide na to da negde u budućnosti perspektivi se priča da će se izmeniti naši zakoni i da će ostati samo delimično lišenje poslovne sposobnosti. Kako bi ih negde napravili smo korak dalje, pa da postoje izmene vanparničnog zakona gde se sada propisuje da kada sud donosi odluku o lišenju poslovne sposobnosti, takođe određuje i neki rok kada će ponovo sud da proveri tu svoju odluku, da li i dalje postoji potreba za trajanjem te mere. Znači, na neki način se vrši preispitivanje ili revizija tog postupka. Zbog čega je sada toliko teško povratiti, pa i delimično, poslovnu sposobnost kada je jednom oduzeta?
Znači, različiti su uzroci zašto je neko lišen poslovne sposobnosti. Ljudi se lišavaju poslovne sposobnosti usled, da kažem, nekih težih duševnih oboljenja. To ni malo nije lako, da kažem, izlečiti ili zbog smetnje u psihofizičkom razvoju. Vi imate osobe koje su, da kažem, nekada dok je rađena kategorizacija bile teže ili teško metene u razvoju, jednostavno se ne steknu uslovi da se tim licima vrati poslovna sposobnost. Ali, kažem, opet o tome odlučuju lekari, znači koji su kompetentni da procene nečije zdravstveno stanje, da procene da li je neko sposoban za rasuđivanje ili ne. Da kažem, to je negde u domenu zdravstvene struke.